Oni su tu koncesiju propastili i vidjet ćemo na kraju kakve će sve posljedice i štetu odustajanje od ove koncesije, od autoputa država Srbija ima. Ono što je veliki projekat u našoj državi. Sve ovo govori o jednoj potpuno nesposobnosti ove vlasti, neodgovornosti prema građanima i Demokratska stranka Srbije će zaista i u parlamentu željno iščekujemo početak sednice o izglasanju nepoverenja vladi. Isto tako, danas očekujemo da se i predlog budžeta nađe pred poslanicima i sigurno ćemo i tu dati jednu ozbiljnu analizu, jer koliko možemo već da naslutimo, a iz ovih primera koje sam ja izneo se vidi da taj budžet neće dobra doneti ni državi, ni građanima Srbije u narednom periodu, odnosno naredne godine. Ja sam toliko imao što se tiče uvoda. Izvolite sa pitanjima, naravno, o ovoj temi ili nekim drugim temama. Dajem vama reč. Izvolite. Izvolite. Vlast na neki način poziva i opoziciju da suzbije redove zajedno sa njima u situaciji svetske ekonomske krize. Kako gledate na to i sa druge strane šalju poruke o mogućnosti rekonstrukcije vlade? Kako DSS ocenjuje te najnovije signale iz vrha vlasti? Pa vidite, što se tiče same rekonstrukcije vlade, to morate da pitate očigledno one koji su se već nudili za tako nešto. Ima tih volontera, ima već oni koji se eto preporučuju da se nađu u vladi, da pomognu, da daju svoj doprinos. Demokratska stranka Srbije je opoziciona stranka i ono što smo mi videli već prošle nedelje, kad je bio taj razgovor, naša delegacija je bila sa predsjednikom vlade, da tu nema nikakvog plana, nema nikakve koncepcije, ne postoje nikakve mere da se što manje oseti svetska ekonomska kriza, ali vidimo da jedan drugi moment koji je sada prisutan, pre mjesec dana, mjesec i po dana, kada smo ukazivali na sve ono što će se dešavati i da će se posledice svetske ekonomske krize naravno preneti na Srbiju, tada je bilo jedno čutanje. Znači, niko nije reagovao u vlasti, oni očigledno nisu bili svesni da, ili nisu znali da je svetska ekonomska kriza u toku. A onda kada su to saznali, sada vidimo da se sve svaljuje na svetsku ekonomsku krizu. Pa bukvalno sve što se dešava u državi, za sve je kriva svetska ekonomska kriza. A s druge strane, postoji jedna nesposobnost da se bilo sa kakvom merom izađe pred građane i da se kaže šta je to što će vlada preduzeti u narednom periodu, da zaustavi otpuštanje radnika, da zaustavi devalvaciju dinara, da obezbedi sve one koji štede u bankama, da zaštiti bankarski sistem. Znači, te mere jednostavno mi ne vidimo. I to je jasno rečeno predsjedniku vlade, ali očigledno da ta vlada je izuzetno slaba, ona je napravljena da bude slaba, ona je napravljena da ne može ništa da uradi, ona je tako koncipirana da se politika vlade vodi na Andrićevom vencu, u Tadićevom kabinetu, a ne tamo gde to treba, u Nemanjinoj. I ona je napravljena tako da sprovodi određenu listu zahteva na koju mi stalno ukazujemo. A to je da prizna Eulex, da na taj način dovede državu u jednu bezizlaznu situaciju, da njen deo teritorije kontroliše i njime upravlja misija koja je direktno poslata od strane Europske unije da pravi nezavisnu državu i institucije nezavisne države na našoj teritoriji. I još ta lista zahteva nije gotova, vidimo kakav će statut Vojvodine biti pred Skupštinom, Narodnom skupštinom i tako dalje. Znači, vlada je tako koncipirana. Mi ne vidimo zaista da je ona u moći da bilo kakvu konkretnu meru sprovede i donese, a u cilju, znači, sprečavanja svih ovih posljedica svetske ekonomske krize i jednog privrednog oporavka koji je neophodan za našu državu, a očigledno da vlada srlja samo u sve veću propast. I to upravo podaci iz ekonomije, makroekonomski podaci govore da tu nema nikakve koncepcije i da ovde svako radi ono što mu padne na pamet. Guverner radi jedno, vlada ne reaguje na mere guvernera, jer nije dovoljno da samo guverner prodaje devizne rezerve i da na taj način gubimo devizne rezerve, a da ne znamo koji je efekat toga. Znači, vlada je ta koja mora da preduzme mere, a da se uklope sve one institucije koje učestvuju u kreiranju ekonomske, odnosno makroekonomske politike.
Ovde to nije slučaj, vidi se da je ovo jedan raštimovan orkestar koji je sklopljen da svira jednu muziku koja će očigledno biti pogubna za državu Srbiju i za njeni građani. Da li imate još neko pitanje? Komentar da čujemo na ovaj spodobni papir. Mislite na ovo jutrošnje naše saopštenje? Pa, zaista je jako potresno i krajnje negativno delovala jedna konferencija za štampu, ne u smislu našeg vrhunskog sportiste Čavića, koji mislim da zaista ničim nije zaslužio da ga na ovaj način tretira država i da se njime bavimo svi kao sportistom koji je to mnogo dobio od države, a državi ništa nije vratio. Državi je već vratio mnogo u ovim godinama, a država je minimalno uložila u njega. To su činjenice. To što se neko slikao posle olimpijade sa njim, što su mu svašta obećavali, a onda došao u situaciju da ga porede sa uspešnim studentima hemije, fizike, to je zaista bruka. I ministarka sporta i omladine mislim da bi morala ozbiljno da razmisli da li da nastavi ovim poslom da se bavi. Jer nikakav rezultat nemamo od njenog bavljenja sportom i omladinom, a Čavićevi rezultati se vide. I mislim da je to prava slika i pravi odgovor na sve. Znači, Čavićevi rezultati su jasno vidljivi i ja namerno i mi ne želimo da stavimo Čavića u kontekst kritike ministarstva ili da njega kao povod koristimo. Znači, mislim da Čavić, posebno što mu se sada približava jedno veliko takmičenje i on mora da sačuva i koncentraciju i sve ono što je neophodno, punu formu da bi tamo naravno ostvario rezultate, ali ono što je kao pojava za svaku kritiku, to je jedna reakcija ministarstva, potpuno promašena tema, vidi se da ministarstvo nema nikakvu koncepciju, ne zna, nema strategiju šta će da radi sa tim bazičnim sportovima u Srbiji, sa infrastrukturom. Mislim da se to očekuje od države i od vlade, a ne da kritikuje naše najuspešnije sportiste. Jer kad pogledate ko su ljudi koji su u ovoj godini predstavljali Srbiju i o kojima se najviše pisalo i o koji su na najbolji način našu državu, naš narod predstavljaju svetu, to se svodi na 3-4 imena i to su sve naši sportisti. Čavić, naši teniseri i tu se taj spisak zaista završava. Nažalost, ali je to tako. I te ljude kritikovati u ovom kontekstu, meni je to potpuno neverovatno. I zato Demokratska stranka Srbije na ovaj način upozorava i ukazuje, posebno na javnosti, naše široj javnosti, da ministar sporta, odnosno ministarka sporta ne zaslužuje da vodi ovo ministarstvo i da bilo najbolje zaista da podnese ostavku, ali mislim da je ona samo posledica cele te slike o vladi, jednog izuzetno lošeg i nemarnog rada cele vlade, tako da u tom kontekstu se verovatno i ona uklopila u jedno takvo vođenje politike. Da li imaš pitanja? To je sve. Hvala vam puno, prijetno.